Mrali, jesel vidimo nekako mrak, mračne sile vladaju ovim svetom, nema, mrak je svuda zavladao, tako je to, kad Jedi kale ne možeš da postigne sve i ne vruje tu mene. Zato će vas mračne sile pojesti. Tako je to. Verujete u demone. I te pare. I vlast. Vlast je čovečija đavoljeva rabota. Ne možeš ti da vladaš ako Bog vlada. Kako možeš da budeš iznad njega? Kako? I da to je sukob interesa. I struju da naplaćuješ, i vodu, i grejanje, i kablovsku. I čija je ta energija? Pa Boga. I taj vazduh, i ta voda, i ta struja. I to je sve od Boga. A zašto demoni naplaćuju? Zašto vi verujete u njih? Zašto ste se predali? Zašto se ne borite? Zašto ste odustali? Svako treba da se bori. A ne da u vatri izgori. Ne mogu ja sve. Ne mogu ja sve da stignem. Morate i vi malo. Snimite vi neki klip, pa kažite nešto. Uđi u tramvaj, pa priče s narodom. Ne mogu ja da stignem. Idi malo u 108 i tamo ono, u Kumodraž. Idi u autobus, pa priče s narodom. Ne mogu ja da stignem. Imam drugih obaveza. Ne mogu ja. Širite ljubav, a ne mržnju. Mržnja razjeda čoveka. Kale Jedi, imam silu, kanal, priključite se u borbi protiv demona. Šta kaže? Odličan govor gospodara vremena, neka čuje svet istinu. Tako je, Belmine. Ovo je sve materijalno, drugari, ovo je obmana. Demoni nas zajebavaju. Treba da budemo svoji, a ne da budemo potlačeni. Mi se bojimo kako ćemo da živimo. Živit ćemo kako moramo. I nemoj da se predajete. Život je borba. Od rođenja do groba. Nije život mala maca. Život je velika zajebancija, borba između dobra i zla. I nema zajebancije. Život je ozbiljna stvar. I ja nisam bilo ko, nisam bilo šta, nisam oblak. Ja sam čudo od deteta. Ja teram demone od sebe. Brale, Kaleta za predsjednika. To. Ja sam i ovako i onako predsjednik. I bez njih. Ja ne moram da se kandidujem. Ja sam uvijek bio predsjednik. Do kraja. A ovi se svi smenjuju. Dođe ovaj, ode onaj. Ali ja uvijek ostajem tu. U javi snu. Brale, nemoj da se date demonima. Budite jaki. Ne daj se, brate. Budi jak. Jer đavo je jak. On će dušu da ti uzme. A ti ne daj. Ti pokaži da si hrabar. Da si momčina. Ako budeš kukavica, on će te pojesti. Ako si hrabar i pokažeš mu zube, onda on neće moći da te dira, jer vidi da si kamen spoticanja. Ne može s tobom da se igra. Sa mnom ne može da se igra đavo, jer ja ga isečem, ja u startu ga isečem, ono, znači on ne može sa mnom nikako. Ja imam tehniku kako se borim protiv njega. On je loš, a ja dobar. On je crn, a ja beo. Razlika je velika.
očigledne. Svi smo u Matrixu, ja sam Neo. Ovo je sve Matrix. Matrix, ja sam Neo. Ovo je Matrix, ja sam Neo. Braleen. Devojke, kakve su? Ha. Samo da kad bi bile malo više, kad bi volele muškarce, to bi bilo dobro. Braleen.